Ja ga šibam, ja ga šibam, rebel grade, ja ga šibam. Ja sam srednju školu upisao u Karakaju i tamo sam imao baš problema velikih, jer nekako došao sam ko van zemaljac, brate, ofarbana kosa u plavo, minđuše, tetovaže, razumeš, ja sam to već rano, brate, kako, eto vidiš, brate, svi smo mi farbali kosu, mislim, nismo svi, ali ono, u principu to je to. I onda sam imao dosta negodovanja, drugačije, zvali me Padavičar, gde god dođeš, odmah te naš okarakterišu i to je malo bio problem. I onda kad dođeš kući, razumeš, onda ti otac kaže, aj sam ti rekao, vidiš, malo to moraš da ovo, malo ono. Međutim, ja opet nekako nisam osjećao potrebu da menjam ni stavove svoje i ni bilo šta. Kakav sam pre 15 godina, takav sam i sad. Uvijek gledam da budem nasmijan, vedar, ali ono. Pa od skoro je to i počelo sve sad s muzikom. Generalno, eto, mi smo počeli pre godinu i pol dana. Pre godinu i pol dana. I da ti kažem, za ti godinu i pol dana baš sam prijatno i pozitivno iznenađen koliko ljudi je prošlo kroz ovaj studio. Baš veliki broj. Da prosto, evo, i sad nekad stanem i onda, znaš, bude mi drago, ali mi nekako opet čudno mi, znaš, nisam navikao na to zato što unazad nisi mogao ni house da slušaš. Ja sam pre radio malo kao DJ, znaš, puštao muziku po kolestvima, po žurkama, po diskotekama, po klubovima. I nisi mogao da opstaneš, na primjer, ni sa nekom elektronskom stranom muzikom. Šta je uvijek se kod nas najviše cenilo? Folk i turbo folk sad, generalno. Pa i ovaj sad rap scena, to je više turbo folk neki nego rap. Samo što malo drugačije izgovara reči, ali u principu mnogo je bolje, mnogo lakše sada. Ljudi, dajte sebi slobodu da pokušate nešto. Nikad se ne zna. Možda baš uspijete da ostvarite sebe onako kako bi trebalo. Čuli ste, ljudi, sve, to je to. Ako uvijek kriminalci, da sam mislim.